problema i nismo ni pogledali. Pa da. Ko nije imao svoje probleme, bavio se našim, a, pa tako da se nismo ni... Ba, cool. Ma ja sam odmah pršu mini, kažem. Legenda kaže da su bili tu. Prvo ljudima koji su me tek dostali. Te činjenice koje kad poveže sa nekim stvarima koje... E, to prosto nema. Vi prošli, bilo je gori. Pa ne, ne, ne. Gori, dolaze dvoje. Znaš da ih nisam primetili. Oni su se izvoli, mi nismo obraćali pažnju što je. Pa da. To je bilo baš onako... Žestoko ovde. Svi smo imali svoje problema i njih nismo ni pogledali. Pa da. Ko nije imao svoje problema, bavio se našim, a, pa tako da se nismo ni...